Pa i sin, kada bude porastao, na primjer sad ima 18, 20 godina, jel koliko je, 18 godina, da, i kaže, tata, da li da upisujem fakultet, šta bi ti njemu rekao, evo, kao otac? Šta bih mu rekao kao otac? Pazi, snimio sam jedan video baš kao odgovor na pitanje jedne mlade dame da li napusti fakultet. Nakon tog videa ja sam dao svoje iskreno mišljenje. Zato što je bila na prvoj godini i suočila se prvi put sa teškoćama. I posle tog videa sam začuđujuće dobio mnogo pozitivnih komentara od strane roditelja. To je jako duboko pitanje i jako kompleksno pitanje koje bi zavisilo od te individue, odnosno konkretno od mog sina, od njegovih afiniteta, od toga ka čemu on ide i šta želi u životu. Fakultet sam po sebi može da ti da dosta. Recimo, meni, ja sam završio pravni fakultet, dogurao sam do doktorata, ako Bog da, i doktoriraću, ali ja se bavim nečim potpuno drugim. Ja sam se zaljubio u psihologiju. Zavoljala sam psihologiju i počeo sam mnogo više da učim i da istražujem u vezi psihologije nego što sam ikada učio na pravima. Iskreno, prava sam nekako završio na mišiće zbog toga što sam po znacima navoda morao, ali ipak smatram da mi je mnogo pomoglo. Mnogo mi je pomoglo da mi da širinu. Nikad neću zaboraviti, čoveče, tad sam se družio sa momcima, sa drugarima koji nisu izabrali fakultet, koji su otišli na neku drugu stranu. Neki od njih su počeli da rade, neki su otišli u neke druge škole, neki su odlučili da pauziraju. I nikad neću zaboraviti kako sam polako osjećao da se pravi neki jaz, neka razlika između nas, jer sam ja posle svakog tog dana na fakultetu osjećao kao da hranim svoj mozak, kao da se nešto širi. E sada, to ne znači da ti to ne možeš dobiti van fakulteta, naprotiv, pogotovo u današnjoj eri kada stvarno imaš toliko informacija dostupnih na kliku. Ali to onda pitanje za tebe lično i za tvoju disciplinu koju nisam siguran da ćeš imati kao mlada osoba i tvoju svesnost, tako da ti sistematizuješ to znanje u nešto što će ti kasnije koristiti. Ako možeš to, ako znaš šta hoćeš, ako recimo odlučiš da se baviš digitalnim marketingom i to odlučiš sa 16 godina i kreneš da stvarno kopaš po tome i da radiš po tome, ne treba ti fakultet. Jel' tako? Ali fakultet ti ipak daje neku vrstu sigurnosti ako ne znaš šta hoćeš. Meni je konkretno pomogao jer mi je dao to vreme, ja sam tek u 20 možda 7. i 8. shvatio čime hoću se baviti. Jel' tako? I onda sam iskoristio to što mi je fakultet dao, naučio me da učim i ostalo, da naučim neke druge stvari. Znači, imao bih, da ti odgovorim na pitanje, imao bih jako jedan lep, otvoren, dug razgovor sa svojim sinom da vidim šta on hoće. To je više subjektivno, razumio sam te potpuno. Pa da.